Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković matična je kuća svih univerzitetskih i fakultetskih biblioteka u Srbiji. U fondu biblioteke čuvaju se kapitalna dela iz svih naučnih oblasti, ali i brojna druga dela i sadržaj koji su na raspolaganju studentima. Koje sve pogodnosti su na raspolaganju upravo onima kojima su knjige najpotrebnije, da li ih oni koriste, to će vam reći i Mirela Živković. Dobro jutro, Mirela. Dobro jutro. Koriste studenti pogodnosti biblioteke, njih ima oko 10.000 članova i već jutros od 8 otprilike 100 studenata sprema ispite u čitaonice i vidjet ćete ih nešto kasnije u toku razgovora. Adam Sofronijević iz Univerzitetske biblioteke će nam reći šta je to sve što je na raspolaganju studentima i koliko to naši studenti koriste. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa naši studenti izuzetno koriste, moram da kažem, pre svega fizičke pogodnosti, ovu inspirativnu čitaonicu Andrew Carnegie i druge čitaoničke prostore Univerzitetske biblioteke. Takođe, u mnogo većem broju koriste naše digitalne biblioteke putem interneta i to je nešto na što smo naročito ponosni i imamo veliki broj korisnika. Uspeli smo u prethodnom periodu da digitalizujemo više od 1.000.000 stranica, imamo pretplatu na časopise i knjige savremene naučne literature i to je jedna oblast u kojoj naši studenti i istraživači ne zaostaju za svojim kolegama u inostranstvu. Jako dobar pristup, Vlada Srbije odvaja više od 2.000.000 evra svake godine da bi se to omogućilo i to je nešto zaista što možemo kažemo da je dobra usluga. Dakle, na raspolaganju su im i kapitalna dela, i publikacije, i master, i naučni radovi. Da, mi smo depozitna biblioteka za doktorske radove, imamo veliki broj master radova, diplomskih radova, istorijska dela, znači mi imamo 26 posebnih biblioteka koje su dobijene poklonom pre Drugog svetskog rata. Tu je posebna biblioteka Mihajla Pupina, Isidore Sekulića, njena spomen soba. Znači sve ono što čini kulturno nasleđe srpskog naroda i srpske države je delom pohranjeno u ovoj biblioteci, a takođe i mnogi elementi koji čine savremeni nastavno-naučni proces. E, kad kažemo savremeni, to znači da student ode na vaš sajt, odnosno platformu, vidi da li je neka knjiga zauzeta i rezerviše i samo dođe i za 2 minuta sve završi biblioteku. Da, putem usluge Moja biblioteka moguće rezervacije od kuće, što jako ubrzava proces izdavanja fizičkih knjiga, a digitalne knjige su dostupne ili besplatno, one koje smo mi digitalizovali, deo kulturnog nasleđa, ono što je naučni aparat, to je dostupno za studente i za istraživače Univerziteta u Srbiji. I takođe organizujete i brojna događanja? Da, imamo veliki broj događanja tokom godine. Uskoro otvaramo Frankofoni centar u Univerzitetskoj biblioteci, imamo Austrijsku biblioteku koja nudi fond nemačkih knjiga, veliki broj projekata u toku sa Evropskom unijom, mnogi od njih su uspešno završeni, tako da studenti imaju ovde jako kvalitetnu uslugu. Hvala vam puno. Evo, nadam se da ih mi nismo puno ometali s obzirom na to da je aprilski ispitni rok u toku. Mi smo se trudili da budemo tihi i pozdrav iz jedne od većih biblioteka na Balkanu, Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković. Jovana? Dobro, hvala Mirela na ovom uključenju. I Savez za pronalazače.